zbunili kao, što kako te kao kućić, kao... Kao evo gdje ste došli, svi volimo što vas vidimo, jeste dobro? Odlično. Delujete nam lepo raspoloženi. Pa ne, po vama sam imao bolnicu. Zašto? Ko forsira te priče? Pa, mi. Mi? Da. Možda vam neko pravi te priče? Da, da, da. A ja sam kao što vidite, hvala Bogu da vam. Puno snazi. Recite mi, niste mogli da dođete pozivu Darka Lazića, došlite kao njegov gost. Vi ste dugo znate sa Darkom. Da, ne, mi smo prijatelji. Normalno, sa njim i sa njegovom borom. Reče, raz, dugo ti dozvite samo kao gost ili da malo i pevate? Ja sam kao god, na zadnji. Ako budem, treba da budem na pevaću. A treba će sigurno. Sad. Vaše pevo se uvijek traži. Ko je najviše? Ko je najviše na ovakvi slavica? Ko su pevo traži? Pesme? Da. Sve. Crveno buci, sigurno. Nije od Eroj Danića, ono. Mali pauk. Da li su vas malo umorile te kamere, nekako, da li mi kao da niste baš raspoložene, pričate se medijima, da li vam je to dosadilo nakon toliko godina karijera? Nisam raspoložen. Tako mi delo. Ja sam uvijek raspoložen. To možda ovaj, vama tako izgleda, da sam raspoložen. A kažete, Ljubo, koje slavlje vi pamtite, bilo da je vaš ili nekog gde ste prisutili, nekog slavlje koje pamtite kao najlepše, kako ste prisutili? Pa sva su slavlje najlepše. Meni je slavlje, recimo, najlepše. Prstim u ruka. Kad sam želio s njim. Šta ćete Darku poželiti? Darku? Da. Da ima reprezentaciju dece. Reprezentacija dece? Dece. Da. To je i najlepši u principu. Vidimo, niste... I da se... I napokon da se smije. Jel mislite da je to moguće kada je on u pitanju? Što je moguće? To samo je iz glave. Je li žena spirit čoveka ili nešto drugo? Kakva žena? To samo on čovjek. Darko je rekao da više ne pije, a pričali smo sa gostima malo pre, nikomu ne veruje. Šta vi mislite? Evo, vi verujete. Ja pitam vas. Ne verujem. Ali evo, Ljubo, njemu je uspelo, ne znam da li znate, došla je Ana Sević, evo je bivša žena. Sa svojim suprugom. Tu je u gostima. Kako? Ljubo, što je došla ili? Što? Zbog čega? Jednostavno. Ja ne bih nikad nešao. Ne biste ne preko bivši ljubavi došli? Pa ne bih zašto. Mislim, to je bilo, prošlo, sad kao... A mislite da... Ona kaže da je to kup čerke, sinjeva. Ona kaže da je to kup čerke. Pa, njema to. Ja sam mislim imao jedan brak, pa... Bože moj. Bilo prošlo. A mislite da nakon razvoda ili raskida nema prijateljstva? A po prijateljstvu to nikad ne može bude prijateljstvo. Evo, oni su pokazali da ipak to može i da je njima uspelo. Ne može, to je šminka. Vi ste šminka. Pa šminka i oni su bili na studiju. Daj! Da. Hoćete vi, Ljubo, da popijete večeras nešto? Ja ne pijem 9 godina. Pa zašto? Pa eto, tako. Smučilo vam se još ili? Pa nije, nego čisti sam više. Vodite računa zdravlje. Ako ne. Pa dobro, lepo se držite, stara čeća. Ja treba i vama da verujemo kao Darku ili... Zašto? Ja imam svoj život. Darko ima svoj, ja ga volim. Kao čoveka, kao pevača. Ali ipak bi ga posavjetio da se malo smiri. Gdje... On može, to ja znam. Sad, moj... Na njemu